Dobro veče, moji prijatelji, moji tarato losi. Danas uzet ćemo u produžetak, naravno, a za kartu pravda koja ima rimski broj 11. U astrologiji ta ona je vaga. Uzet ćemo prvo kao i uvek za značenje. Prvo da se ja izvinim zato što je bilo mnogo poziva na Messengeru i sve se to odrazilo na moj zvuk dok sam snimala video. Oprostite zbog toga. Idemo. Znači, prvo značenje je pravda. Šta to znači? Uvek pravilna. Uvek sve da je pravilno. Uvek da je delovanje po etikama, da se bave legalno, iskrenost, jednakost, ono što se čini da je pravedno, no i nepristrasnost. Drugo značenje, jer imamo samo osnovne, odgovornost. Uvek da se ima a razrešavanje, znači starih obračuna i dugova, da se može opravdati nešto šta se i zašto se desilo, da se zna istina, da se bude da osoba prizna zašto je bio umešan u nešto, u neku situaciju, da se rukovodi situacijom i tad može da bude odgovoran i da se uradi ono što zaista treba. Druga, odnosno treće značenje je odluka. To znači da se sve prethodno odmeri, svaku odluku, sve strane pred odluke, da se sastavi plan radnje za u budućnosti, da se uravnoteže činioce, da se pravilno, da dođe do pravilno delovanje, da se da na neki način da dođe do puno svesnosti šta će da se radi. I četvrto je uzrok i posledica, a to je da se prihvate sve ishode koje smo mi sami izazvali, predizvikali. A to znači da gledamo same sebe kako se snalazimo u neku situaciju, kako da biramo situaciju, koju situaciju ćemo da odaberemo, a tu ćemo da prepoznamo i delovanje naše karme. Rekli smo da karma šta je, da se ne ponavljam, vratite se na video koje objašnjava šta je karma. Isto tako imat ćemo i u numerologiju za karmu, pričat ćemo o karmi, jer tu ćemo da moramo izabrati koje lekcije da odradimo u ovaj život od karme i da povezemo sve događaje. Kad pričamo o posao, kad tumačimo ovu kartu, kad se ona otvori kao na poslovnom planu, moramo naglasiti da uvek tu mora da postoji pravilnost u poslu. Pravilnost, pravo. Da bude sve legalno, iskreno. Iskreni sprema sebi i sprema poslovnim partnerima, kao i odgovornost.
Ne samo da budemo iskreni, nego da i budemo i odgovorni. Na taj način, kakvi smo mi, takvi privlačimo i poslovne partnere. Zato što smo mi odraz te partnere i te partnere su odraz nama, nas. Kao što smo rekli, slično privlači slično. A to je jedan od glavnih zakona tarota i ne samo tarota. Ako smo pravedni i pošteni, onda i kolege će biti takvi. Ima izuzetak. Ali njima okrenite grb i ne zamarajte se više. Budite uzor za svaki radnik. Sve što možete da im ukažete. Ukažete im na jedan najbolji način. Kad treba da donesete neku poslovnu odluku, razmotrite je od svake strane, i od levo, i od desno, i od pravo, i od krivo, kako želite kažete. Ali i analizirajte i šta dobijete, a i šta gubite. Koliko ulažete, koliko će biti dobiti, koliko će biti potrošnje. Ne mislite samo za danas. Evo, našao sam posao i sad ja uložem. Ne. Nego mislite da vi uložite, a šta ćete dobiti. Mislite za budućnost. Mislite dugoročno. Jer da budeš uspešan, moraš da imaš plan i to dugoročan. To je jedan stabilan posao. I uvek imajte na umu zakon uzroka i posledice. Koliko ulažete energije, toliko vam se ona i vraća. To je akcija. Ako bez akcije, ako ne uložite neku akciju, ako ne počnete nešto da radite, pa nema ništa. Kad pričamo o ljubavi, ovo je i karta koja priča i govori o partnerstvu, o braku, o vezama, o venčanju. I to ne ono, da kažem, koje je brak bez papira, nego brak koji je legalan. Prvo, da dođe do toga, prvo morate da vidite kakva je veza, da li ima ravnoteže među oboje partnera. To je i središnja tema ove karte. Ako i nemate neka skladnost u ljubavnoj vezi, sada vam se pruža prilika da to stvorite i nemojte to propustiti. Zato što samo tad imat ćete unutrašnjeg mira koji svi mi želimo. Svi želimo da imamo jednu takvu vezu koja je mirna, koja je puna ljubavi. Mnogo veze propadaju. Zašto? Jer jedan od partnera, a ponekad i oboje, postavljaju nemoguće uslove. A šta sa time postižu? Suprotnost, kontrast. E tako ne može. U vezi mora oba partnera da učestvuju jednako. Ponekad pokušavaju da se održi veza preko dece, preko venčanja. Ali to ne traje dugo. Traje kratko. Pa i nek bude i 10, i 15, i 20, i 30 godina. Ipak je to traje. To traje dugo. Ne traje dugo. Zato ravnoteža u svim vidovima. Da bi
pronašli i ostvarili pravilan protok energije između vas. Ako ste slobodni, bez partnera, e onda vi ste u pravo vreme da pokažete svoju uravnoteženost prema nekog partnera kojeg imate na umu ili on vas ima i da date na znanje da ste spremni za jednu iskrenu vezu bez laganja sa znači, sve što je najljepše u jednu vezu da uložite obilje ljubavi. Kad pričamo o zdravlje, ako je karta jaka, naravno to je ako se pojačava sa one karte koje su prijateljske, onda će biti i zdravlje i dobro. Ali ako je slaba, sa kartima koji oslabuju ovu kartu kad se otvori, onda imamo razočarenje, onda imamo depresiju, a sve to utiče na bubrege. Znači, tu su na udaru bubrege. Često puta u ovakvih emotivnih situacija dolazi do tražiti spasa u drogama, alkohola, tabletama, a to će vas uništiti sasvim do kraja. Skloni ste dijabetisu. Pa zato i jedite što manje slatkiša. Osjetljivi dela na telu sa vam, znači kičma, krst, vene i koža. Isto tako može da bude ugrožene i ekcemi. Kod žene su često pojavljuju ciste na jajnicima, kao i loša krvna slika, trovanje krvi. I zato je najdobro da se vi odmarate u jedno mirno okruženje sa meditacijom i neku tihu muziku koja će da podrži tu meditaciju. I tad živite u tišini. Iskoristite one minute dok ste u meditaciji da budete mirni, da živite u tišini. Na taj način umirujete i vaš nervni sistem. Pokušajte da budete uvek okruženi cvećem, umetničnih slika, da jedete jagode, suvo grožđe, jabuke, borovnice, smokve. Ja ošta volim smokve, jer one sadrže natrijum fosfat koji vam je potreban. Kad se meditira, onda treba da se zna i kako se diše. Isto je to i u jogi. Zato možete i da vežbate jogu. Pušenje, žestoka pića, droga, sve to vam je zabranjeno. Ali nije vam zabranjeno da razvijete samouverenost i da se suočavate sa činjenicama. Sad ćemo da vidimo koje karte su prijateljske sprema ove otvorene karte. To su car, vrhovni sud, desetka štapova, devetka mačeva i sedmica pentakla ili novčići, kako smo rekli. Sprotivne, neprijateljske karte, arkane, su dvojka mačeva, petica mačeva i sedmica mačeva. To je za danas. Ja ću da idem da malo odmorim. Želim i vama da se i vi odmorite, da ovo
ako ste upisali, a sam rekla da imate uvek svesku i olovku pored sebe, da zapisujete i polako jednu po jednu kartu da učite. Možete to napraviti od samih kartončića ili kupite pravi tarot karte. Nisu važne koje su, ali možete za početak napraviti, znači, od nekog kartončića i da vežbate svako značenje. Vučite jednu po jednu kartu. Pa šta znači ova karta? Pa kakva je ova karta? Da li je pozitivna pored ove karte ili je negativna? I tako, naredni video bit će za obešeni čovek. Ljubim vas, volim vas i doviđenja uz to i laku noć za danas, za kad pričamo o tarotu.